Serija koja je oduševila publiku širom regiona producenta Željka Mitrovića i scenariste Žarka Jokanovića Zakopane tajne odlazi na letnju pauzu. Sve naše tajne. Fantastični su i rezultati prve sezone najgledanijeg domaćeg igranog programa, što je proslavljeno na spektakularan način. Da, danas je posljednja klapa prve sezone, nastavljamo je već u septembru, ali ono što je mnogo važno to je što su Zakopane tajne kao serija aktivirale u ukupnom smislu proces kontinuirane proizvodnje igranog programa na Pinku. Tako da, evo, ne stajemo sa tim. Formirali smo dve autonomne divizije koje mogu da proizvode od 1,2 do 1,8 epizoda dnevno, što je velika stvar. To je, recimo, pre nekoliko godina bilo potpuno nemoguće. Naravno, sad se trudimo da i svi drugi projekti u oblasti igranog programa isto imaju takav rezultat u smislu da imaju dobar rejting, da imaju veliki broj gledalaca, a da se proizvode tako brzo. Jer dnevne serije proizvesti dan za dan je već veliki uspeh, a mi proizvodimo, rekao sam, između 1,2 do 1,7 ili 1,8 epizoda dnevno, tako da je to veliki uspeh. Ali ono što je još jako važno, to je što ćemo mi sada, evo, počeli smo taj proces, u projektu Teatar Odeon zapošljavati glumce za stalno. I ovih između 50 i 100 glumaca koje ćemo zaposliti u stalni radni odnos u Odeonu, oni će praktično uvek imati prvu opciju i kada je naš igrani program u pitanju, bilo da se radi o igranom serijskom programu na Pinku, bilo da se radi o projektu 52 filma godišnje Apolonova. Mi smo za ove godine snimali već 26 filmova. Da li ćemo stići baš 52 do kraja kalendarske godine, ne znam, ali ćemo svakako završiti verovatno do proleća svih 52 filma i onda krećemo ponovo novih 52 filma. Tako da za glumce će biti jako zgodno, a i veoma značajno to što će snimati i serije i filmove i igrati u Odeonu, tako da pokušavamo da im omogućimo da mnogo zarade, ali da mnogo rade. Televizija Pink već uveliko priprema novu i do sada najzahtevniju TV sezonu. Gledaoce očekuju mnogobrojne iznenađenja, a značajnu ulogu imaće i igrani program. Razvoj igranog programa nije tako jednostavna stvar da samo odlučimo i to krene. Mi smo pre 10 godina bili apsolutni lideri u igranom programu. To su vremena Igre, navike, panike i svih ostalih programa te vrste. Ali posle pauze koja je trajala skoro 10 godina, sada ponovo pokrećemo, ajde da kažem, zagrevamo se. I ja očekujem za recimo jedno 6 meseci do godinu dana da budemo u punoj brzini, jer igrani programi na kraju dana moraju biti osnovna platforma svake ozbiljne televizije, pa tako i Pinka. Tako da u tom smislu mislim da ćemo za manje od godinu dana se vratiti u ona vremena u kojima smo bili pre 10 godina, kada je u pitanju broj proizvedenih sati igranog programa nedeljno. Tako da, evo, radimo na tome, rekao bih da se zagrevamo, dobra nam je radna temperatura i verujem da ćemo brzo stići do cilja. Pink Media grupa ima najveći filmski kompleks u Evropi, pa tako u Šimanovcima svoja ostvarenja snimaju producenti i glumci iz Hollywooda. Pola Hollywooda dolazi, i Warner Bros, i Columbia, zapravo Sony, i MGM, i Universal, i velike svetske kompanije snimaju tu. Jedva dolazimo do sopstvenih kapaciteta zbog zauzetosti, ali planiramo i tu proširenje. Tačno, ideja je da glumci, producenti, reditelji, svi filmski radnici imaju maksimalno komfortne kapacitete i trudimo se da tu ne oborimo nivo ni za milimetar. Snimanje serije Zakopane tajne uskoro se nastavlja, pa nas od jeseni očekuju novi zapleti i napete situacije u kojima će se tokom druge sezone naći članovi porodice Doder. Mi imamo sad stvarno sreću da radimo u vrhunskim uslovima, u Pinkovim studijima u Šimanovcu, dok što radimo sa ekipom Pinka. Ja sam beskrajno zahvalan i Željku i Milici Mitrović koji su nam obezbedili te sjajne uslove. Mislim da je ova porodica na Pinku prava i da je iskrena u svemu tome i da nije koristoljubiva porodica, nego ono što se kaže familija, porodica koja se voli, ceni i poštuje. Veliki uspeh koji je postignut i kraj prve sezone svečano je proslavljen. Meni je bilo jako uzbudljivo i fenomenalno, radio sam sa ljudima s kojima nisam do sada radio. Sad sam imala tu mogućnost da se isprobam kao zloća. Bilo mi je predivno, pre svega zato što je Žarko pisao ulogu za mene. U budućnosti zakomplikovat će se dosta moj lik.
Moj lik se već dosta zakomplikovao, on stalno otkrije neku tajnu, ni kriv ni dužan i zapetlja se u to zajedno sa svojom ženom Cacom. Ne sam da mu otkrijem šta će se desiti. Koliko ću uspjeti da otkopam, a koliko ću da se zakopam. Publiku očekuju brojni zapleti i u poslednjoj epizodi ovog ciklusa, a ono najbolje, kreatori serije čuvaju za septembar. Srđan Kuvekalović, televizija Pink.